mnogo znači što je ovde napravljeno sportski teren za mlade i mogu da kažem do pre dve godine otprilike održavano je onako kako treba, ali ove godine održavanje je bilo vrlo loše i ne znam šta se to dešava ovoj maloj i mladoj deci koja nešto ih tera da lome i uništavaju. Često ih opominjem ovde, pošto ja tu blizu, često ih opominjem da to ne lome, da ne rade. Oni pa i drugi lome, pa onda produže se sa tim lošim radom i mislim da to nije dobro. Trebalo bi tu da se utiče malo i više na vaspitanje te dece koja dolaze ovamo, jer to je za njih, mada i nama starijima dobro dođe da sednemo, da se odmorimo i da uživamo ovo. Štete, bilo je napravljeno mnogo lepo, napravljen zamak, popravljali su ga nekoliko puta i na kraju zamka više nema, ljuljaški više nema, klackalice polomljene, klupe. E sad, ova akcija što se izvodi mene raduje i nadam se da će ovako da se nastavi i da se održava. Mislim da ovaj grad, a da ne kažem država Srbija, mora da promeni neka shvatanja i makar da uposli dva radnika koji bi održavali ove zelene površine, ova igrališta, u naselju ih ima puno. A ne da je prepušteno stihiji i da se lomi, samo da se lomi to ovo.